Dobro pijete na Šalija, sam sponsor u ovakvoj kategoriji. Još jedan. Onda je sam da. Dobro je važno da je što kaže šampion Rajka Josipović. Ovo još nisam vidio. Hoće li tebe moći izdržati ove udarce? Boga mi neće. Amre, izgleda, pobjeđuješ, Amre. Ti i tvoja Ajša. Završena borba. Alkar je pobjedio Amre i Ajše Fiše. Mirza je domaća svakako. Sada ide Bizon Čevara Lope. Bizeko. Bizeko.